Johnny Test! Za akciju uvek ispreman je na se. Glasano je poput vatre, najbrži je. Pokusni je kunica strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Brzljivo pisa sa sobom vodi svog. U šolju kafe bude lica prijatno. Dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum. To je Johnny Test. Tajni agenti, ekstremisti, mesečari i praznoglavi. Majmun, igratke, pođi par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom. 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 Taj Johnny Moći X zraka. Ne mogu unutra, strašno je. Šta je strašno? Čitanje. Ne mogu da verujem da nas učitelj tera da idemo u biblioteku po knjige. Johnny, biblioteke ne ujedaju. Rekao si? Te knjige su prepune znanja, a znanje je moć. Ne, rengenski vid je moć. Može li knjiga da mi da takvu moć? Ne, od čitanja si pametniji. A ako si pametniji, dobit ćeš dobar posao, a dobar posao znači mnogo para, što znači da si bogat. A to znači da si uspeo u životu. To je moć, prijatelj. Nisam te pratio. Ali ima jedna stvar koja mi treba da bi uspeo u životu, a ona nije u biblioteci. Pa, gde je? Johnny, nemamo ceo dan. Ne požuruj me! Treba mi samo žuta, specijalno limitirana figurica brzog mekula i život mi je kompletan. To ti treba da budeš uspešan u životu, imaš ih na gomile. Gomilu crvenih, plavih i zelenih, ali i dalje nemam žutog, a treba mi sva 4. Znači, možeš da čitaš šta piše na kutiji pahuljica. To je neka stara knjiga koju ne podosim. Johnny! Treba da izaberem, tata. Zašto ne staviš naočare sa X zracima pa da vidiš kroz kutije? O da, ne postoji tako nešto, samo uzmi kutiju već jednom. Hajde, otvori kutiju. Napravite mi naočare sa X zracima. Pomislite kakvo dobro mogu da čine za čovečanstvo. Doktori mogu da vide unutrašnjost tela i otkriju bolest. Vatrogasci mogu da vide skrivene opasnosti, a dečaci mogu da vide šta je u kutijama pahuljica. Razmišljale smo ranije o tome, ali tehnologija zahteva pristup tvom mozgu i povezivanje sa mikrosenzorima u optičkom nervu, što može da izazove veliku štetu. Koliko veliku? Iako ćeš moći da vidiš kroz zidove, oštetit ćeš oči pa će ti trebati naočare za čitanje ili će ti glava eksplodirati. To je loše, jel da? Veoma loše, a ti treba da ideš u biblioteku da uzmeš knjige koje će da te učine uspešnim. Napravimo te naočare, devojke. Sad ne mrdaj, neće malo da te boli, već mnogo više. To! Imam rengenski vid! Au, Johnny, nisam te još videla da čitaš tako pažljivo. X zraci, volim vas! Johnny, jesi li uzeo iz biblioteke one knjige koje sam ti odredio? Mrzim biblioteku. Šta mrziš? Johnny, znanje je moć! Bla, bla, mislim da sam otkrio mnogo veću moć. Nemoguće! Znanje koje stičemo iz knjiga čini nas ljudima! Bez njega smo samo slepci koje posreću po mraku! Vratio sam se i spreman sam da ukradem izvor moći zemljanima. Knjige! Pošto je znanje moć, ukrašćemo sve knjige iz Kicograda, a potom i ostatka sveta. Ljudi će da postanu glupi, a mi tako pametni i moći ćemo da ih pokorimo. Ali, šefe, šta ako nam Johnny stane na put? Ja imam plan po kojem nećemo ni morati da izlazimo iz zemlje. Bićemo genijalni. Ne jedi knjigu, glupome! Ne verujem šta vidim.
Ta žena u torbi ima 200 GB Xbox 360. To je remek delo. Dobro, zabavili smo se dovoljno tim tvojim naočarima, vreme je da se vratimo u biblioteku. Ne, sada kada imam rengenski vid, shvatio sam da sam spreman za život. U redu. Da pokušam još jednom jer te volim. Čitaj knjige, nađi dobar posao, novac, uspeh u životu. Zar X zraci to mogu, ha? Odgovori mi! Brzo, koliko para mi treba za dobar život? Da vidimo. Ako pametno ulažeš, imaš jedan brak, živiš blizu dobrih škola, imaš 2 do 3 deteta, 2 do 3 zvuči sjajno. Treba će ti oko $843.000. A kako može da dođe do njih? pa možeš da čitaš knjige, učiš, nađeš posao i zaradiš ih. Da, kako još? Možeš da osvojiš na kvizu. Dobro, Johnny, vreme je za igru... Koper za $843.000! To je bilo glupo pitanje, znam. Postavili smo 50 podzemnih bombi ispod Gecogradske biblioteke. Kada eksplodiraju, knjige će biti usisane pod zemlju i pasti u naše uskoro najmoćnije ruke. Za 5 minuta knjige će da budu naše. A sada pošaljemo pismo upozorenja vlastima. Reći ćeš im šta ćemo da uradimo? Hoću da zaglupim ljude, ali ne i da nekog povredim. Mi smo ljudske krtice, a ne čudovišta. Suzana, Maro, potrebne ste nam. Zizrar, kralj krtica, ili kralj ljudi krtica, ili kako već, pokrašće biblioteku. Da nemate možda nešto što bi nam pomoglo da lociramo podzemne bombe? Zar već nemate opremu za otkrivanje bombi? Borba detektora bombi! Mi smo šašavi, ali pomozite nam, izgubit ćemo posao. Pa imamo nešto, ali je John jedini koji to može da koristi. Pa gde je on? Johnny, jedan od ovih kopera sadrži $843.000. Jedan ima 39 centi, a treći besnog mungosa. Sad samo polako, Johnny. Razmisli dobro i izaberi koper sa $843.000. Broj 3. Moj konačan odgovor. Neću da zovem ni prijatelja, ni psa broj 3. Otvorimo broj 3. Odmah posle reklama. Johnny, potreban si nam da spaseš knjige. Sad sam u sred važnog posla. Zizrar planira da pokrade Gicogradsku biblioteku. Čitavu biblioteku. A problem je? Problem je što će sve gradske knjige da nestanu zauvek. A bez knjiga nećemo imati svedočanstvo ljudske istorije, umetnosti, književnosti, niti hronike ljudskog truda. Da, zaista mrzim da čitam, pa će to morati da sačeka dok ne završim sa varanjem. Mislim igranjem. Nema vremena! Bombe će da eksplodiraju za 1 minut! Ej, kakvo je to prerušavanje danas? Nije važno, ali bitno je da pomognemo čovečanstvu da sačuva ono najvažnije za opstanak. Posle šnicle i odeće, a to su knjige! Vraćamo se u studio za 3, 2... Evo nas opet! Johnny Test je izabrao kofer broj 3 i... otišao je. Što znači da je diskvalifikovan, jel da? Mungos mi je napao nogu! Ponosim se tobom. Ne obraćaj mi se. Za koji sekund knjige će biti naše. Već mogu da osetim to moćno znanje koje mi ispunjava mozak. Peckane! Ne! Stvarno, osjećam peckanje! Napred, napred, napred! Tamo je jedna. Druga je ovde. Vladat ćemo svetom! Tamo, i tamo, i tamo. Uspjeli smo! Spasili smo biblioteku! Samo 3 sekunde je ostalo. Čekajte, imamo još jedan. 49 bombi. Pa gdje je još jedna? Gde su knjige? Šta se desilo sa svim mojim knjigama? To baš boli. O, razvedri se! Ti se razvedri! Trebalo je da bude genije! Znanje je moć! A
Ako ti donesem neke knjige, smirit ćeš se. Nemam člansku kartu. Možeš sa mnom na moju kartu, jer ima mnogo knjiga koje ću da uzmem. Možeš li da nam daš neke naočare? Smeta nam ocijaj. Znaš, gore je dosta svetlo. Ova biblioteka je sjajna. Imam knjigu o vešcu Hariju, 345 načina da pripremiš blato i ovu knjigu o vladavini svetom. A ja knjige potrebne za projekat. Opet stavljaš naočare s X zracima? Ne, ovo su naočare za čitanje. X zraci su mi pokvarili vid. Biće dobro za mesec dana. Znate, znanje je moć. Znam. Uništenje Johnny-a. I onda ćemo ti da izračunamo na pomoć. Šta si skrivio? Ne želite prvo cveće? Šta si opet uradio? Pokušao sam da napravim super majmuna. Pošlo je naopako. Kako ćete to da popravite? Lako, to je pravi posao za Johnny X-a i Super Kera. Znao sam da ćeš to da kažeš. Samo spasite Lolo i vraćajte se. Čekajte, za novu misiju treba će nam neke nove super mutant moći. Dobro. Taj veliki majmun uništava naš grad! Može li neko da nas spase? Mrzim ovo delo, mnogo me steže. Hej, Lolo, treba da... Vreme je da Johnny X upotrebi svoje nove mutant moći. Moć nervnog smrzavanja glavospageta. Glavošpagete? Javilo mi se u snovima. Sada upotrebi svoje nove moći. Stvarno? Imam nove moći? Pucati iz očiju. Taj jezivi klinja i njegov pas u groznim kostimima su spasili grad! Ja prodem slatkiše. Uzmite ovo kao znak zahvalnosti. Ali ja sam gradonačelnik i predlažem da napravimo paradu. Volim da sam super heroj. Mislim da nikada neću da skinem kostim. Potreban sam gradu. Pazi, Johnny. Život superheroja je velika odgovornost. Da, imaju super moći, ali takođe vode živote u tihom očaju i samoći. Ne, Johnny X vodi sladak život kao u raju. O, Super Care nema više slatkiša. Pomoć! Brzo, Super Keru. Moje sestre samo zvocaju, a nekome treba pomoć. Johnny X i Super Care kreću! Johnny X! Otkazale su mi kočnice! Drži se! Spašćemo te! Moćne sluznice napred! U redu, ta mutant moć je baš gadna. Koga briga? Hvala, Johnny X! Evo slatkiša! U pomoć! Neka mi neko pomogne! Da te ponesemo? A da vam dam neki slatkiš? Ovo je suvo grožđe. To je prirodan slatkiš. Spasimo ga sad. Ne želim da znam. Zato što su opet spasili naš grad, proglašavam dan Johnny X-a i Super Kera! Ako postoji neka opasnost, Johnny X i Super Ker stižu u pomoć građanima Gicograda kad god to zatreba. Sjajno, zato vam dajem sad alarm da možemo da vas pozovemo kad smo u nevolji. A sad na slatkiše! Shvataš da je to loše? Ne, svi vole da imaju moć, kao moći prenosa. I kada malo odspavam jer sam umoran, upotrebit ću moje super moći da zaštitim nevine od zlih sila. Pa dobro, spavat ću kasnije. Pomoć! Most se srušio! Volim super snagu. Sad kad smo ponovo spasli grad, idemo na igrice.
radimo? Ima li nešto što ispaljujemo od nazad? Atomske oči, turbo prsti, eksplozivne uši, o, super dah! Hvala, Johnny X i Super Keru. Hajdemo sada na igrice. Treba da sprečimo Ove vozove! da se sudare. Iscrpljen sam. Kad smo oko toga... hajde! U pomoć, Johnny X, u pomoć! Stanite, zle sile! Zapravo nisu neke zle sile, ja sam... samo ne mogu da otvorim teglu pekmeza. Umoran sam. Nisam spavao 3 dana. U pravu ste, hoću da spavam, da se igram i da idem u kupatilo. 1, 2, 3. Rekle smo ti! Recite nam, šta da radimo? Lako je. Treba da uništimo Johnny X-a i Super Kera. Šta? Grad neće moći sam da funkcioniše dok ne sazna da su Johnny X i Super Care uništeni. Da li postoji problem? Mi smo Johnny X i Super Care. Ne moramo stvarno da vas uništimo. Grad treba da misli da vas više nema. O, Tako je. u pomoć, Johnny X! Ozbiljno? Šta je sa vozovima u ovom gradu? Boga briga. Pripremimo se za uništavanje. O ne! Voz je pregazio Johnny X-a i Super Kera! Izgleda da nećemo uspeti. Budite jaki, jer zajedno možete sve da postignete sami. Na primer, da popravite vozni sistem. Čekajte, ja sam doktor, mogu da ih spasim, ali morat ću ovde da operišem. Dobro smo, sad smo dobro. Ključite alarm ako smo vam potrebni. Želeli ste da budete superheroji? Kako da ne pomogneš ljudima koji zovu u pomoć? Pogotovo kada imaju dobre slatkiše. Ljudi treba sami da se snalaze, Johnny. Bla, bla, bla. Hoćete li da pomognete bratu? Dobro. Šta želiš da uradimo? Gori na nebu, 2 meteora! To su 2 bombe! Ne, to sam ja, Zlotana! Iz Lijana! Dolazimo sa planete... Zlikovke! Tamo su svi ljudi zli! I jesu! A mi smo došle da uništimo baš sve! Ne mogu da verujem da smo pristale na ovo. O, pomozite nam Johnny X i Super Keru! Zlikovke, odlazite odakle ste i došle. Ili ćemo da se borimo do kraja. A vi ćete da nastradate! O, to stvarno boli. Brzo, Johnny, upotrebi tvoje čudne moći i zaustavi! Ovo je bolno, znate. Da, ali zabavno. Samo pokupite svoje moći i pripremite se da nestanete! Završili su zauvek! O, nestali su! Pa, Johnny X i Super Care su uništeni. A sada u kupatilo, pa na igrice. Sasvim se predajemo i uradit ćemo što god kažete! Dobro onda, želimo da sami rešavate svoje probleme. Nema više penjanja na visoke stene. Shvatio. I tako mi nebesa, popravite vozni sistem! Ili se vraćamo ovamo i sve ćemo da uništimo! Dobro. Priznajem, dobro je opet biti običan Johnny. Ponovit ćemo ti još jednom. Rekle smo ti! Reporter Ćura vas izveštava. Otegli voz kreće se ka zapaljenoj zgradi u centru koja je puna kučića koji su pokušali da ukradu. Šta? Moramo da pomognemo. Neka pomognu sami sebi, a Johnny X je uništen.
Voz je zaustavljen na vreme. Svi su spaseni. A provalnici su uhvaćeni i to sve zahvaljujući, pa, njima. Ko ste vi? O, mi smo mega mutantske 4 sire. Možemo li da vas zovemo kad smo u nevolji? Samo ne preterujte, važi? Važi, razumeo. Volim super odela koja me ne stežu oko nogu.